Upravo je, gospodine predsjedniče, završena sednica opštinskog veća. Svaka od tačaka na svoj način je jako važna, svaka od tema, ali evo da izdvojimo one koje su možda najvažnije, poljoprivreda, zdravstvo, izveštaji javnih preduzeća, ustanova kulture i tako dalje. Pa jeste, mi smo usvojili program za razvoj poljoprivrede za 2014. godinu, na koje je nadležno ministarstvo dalo saglasnost, ali ja bih izdvojio posebno tačku u kojem smo usvajali izveštaje o radu javnih preduzeća. Sva javna preduzeća u opštini Pirot, uključujući i Toplanu, su poslovnu 2013. godinu završili sa dobitkom, dakle poslovni prihodi su veći od rashoda i pravo je zadovoljstvo to reći, jer poznajem dobro situaciju u Srbiji, poznajem dobro situaciju u drugim javno-komunalnim preduzećima širom Srbije. Retko koji grad u Srbiji postoji da javno-komunalna preduzeća rade pozitivno i to nije nikakva tajna, možete i vi iz medija, mogu i gledalci i slušalci da okrenu internet stranice svojih u drugim gradovima i to da vide. Ja to namerno ističem, zato što je opština Pirot jedna od retkih koja godinama posluje pozitivno kada su u pitanju javno-komunalna preduzeća. Znači da mi dobro radimo, znači da menadžment javnih preduzeća dobro radi i znači da zaposleni u tim javnim preduzećima dobro rade. Pored toga oni ne sede skrštenih ruku, nego znatne investicije su u pitanju i u vodovodu i u komunalcu i u Toplani. Širi se Konzum, racionalno se upravlja, prave se novi objekti i to je sigurno za pohvalu. Druga tačka dnevnog reda koja je veoma značajna za opštinu Pirot jeste usvajanje odluke o izradi plana detaljne regulacije za magistralni gasovod MG10, koji treba da spoji gasovodnu mrežu Srbije i Bugarske. To je veoma značajno za našu opštinu i za naš region. Rok izrade plana detaljne regulacije je 120 dana i ja se nadam da će posle toga krenuti izgradnja tog gasovoda. Mi u Pirotu željno čekamo izgradnju tog gasovoda, on treba da spoji srpsku gasovodnu mrežu sa bugarskom gasovodnom mrežom. Bugari su za to već dobili 60 miliona eura od Evropske unije i prošle godine, odnosno već pretprošle, 2012. u decembru, je premijer Bugarske i premijer Srbije su potpisali u Briselu ugovor o izgradnji tog gasovoda. Dakle, to je za nas mali južni tok za ovaj deo Srbije. Da li možemo samo da kažemo i to ono što je takođe jako važno? Opština je osnivač i Doma zdravlja. I taj izveštaj se podnosi, a opet je jako važno da Dom zdravlja funkcioniše na jedan dobar način u cilju zdravstvene zaštite stanovništva. U Domu zdravlja imate skoro 306 i više zaposlenih koji su pod našom ingerencijom. Doista plate primaju od Ministarstva zdravlja, ali sve ostalo je pod našom ingerencijom i mi smo pokušali da u proteklim godinama unapredimo rad Doma zdravlja kroz kupovinu opreme, kroz kupovinu automobila, kroz izdvajanje sredstava za nove doktore i za nove lekare, kroz proširenje njihove delatnosti i u seoskim sredinama i imamo pomaka na bolje u radu Doma zdravlja, ali još uvek nismo na nekom nivou gde možemo da kažemo smo potpuno zadovoljni, dakle još uvek ćemo ulagati u Dom zdravlja, u sređivanje nekih seoskih ambulanti, u proširenju Konzuma, u proširenju nivoa zdravstvene brige o našem stanovništvu. Ne treba zanemariti i ustanove kulture. Ustanove kulture su u 2013. godini, kao i u ranijim godinama, radile u skladu sa finansijskim sredstvima koje smo mi odobrili kroz budžet za 2013. godinu. Ta finansijska sredstva su racionalno upotrebljena, programi koji su usvojeni za tu godinu su ostvareni, tako da možemo da kažemo da i ustanove kulture rade u skladu sa programima, u skladu sa mogućnostima, trude se i mislim da su zadovoljile svoju ulogu.